I pozdrav svima ljudi, evo nas ponovno na MMG kanalu, danas pravimo chest opening. Evo, danas ćemo imati tu giant chest, crown chest i nekoliko clown battle chestova. Da. Evo, počet ćemo sa... Sa crown chestom. Sa crown chestom, evo. Čekaj, stojimo. Evo, gems. Tak ima, 6 speed kurca. 8 gianta, može bude... Bit će epic sigurno. I epic. Peka, evo ga, nema nas na giant chestu, ako bude 4 kartice, bit će leđi. Bit će leđi, ajde, bože, hodi. Ništa, jebem ti noj. Bit će barem epic, to. Bit će mnogo rerova. Barem Inferno Tower da mi dao. Ajmo na moj account. Idemo na... Ajde na moj account. Evo, ajde. Idemo na Liverpool, imam clan battle. A koji sad vidiš? Na Liverpool. I sada ćemo hledati clan battle chest koliko? 8x10. 8x10? Da. Šta si ti dobio clan chestu? Šta si ti dobio clan chestu? Dobio sam kurac! Pip! Stavio ono, pip! I idemo sa clan chestom odmah. Evo, čekaj. Evo, Giga otvara. E, može li Gigi? Kako je sranje čest. Uuu, dosta ovi. Uuu, o, ne, ništa. 69 bombera, yeah. Opet peka. 69, idemo sad kod matke te na kom. Matke je pogledao 6. To će da znam, ne. Lepak, kako se to prelio. Šta ti gleda? Za vitra. Pa nemamo danas nikoga. Znam, ali ja moram do sutra donesem 11 radova, baba radi 10 i ja 1. Podelili smo se pravo. Ej, 10 on 1. Ajmo. Pravedno. A ja da otvorim, ne. Ne može. A mora ti otvoriti da nas ušte na črdinu. I evo nas na clan battle chestu. Ne djep ništa. Dobit ćeš sad elektrena. Dosta rera. Ovih komara. Ništa, čim je ovako? Ovo je gotovo s kolonima, to je to. Ovo je ledge, vidiš. Ne. Kuda se liš? Aj, priz. Ima još koji akaunt, imamo neki. Čekaj. Staj mi valkiru. Valkiru. Su otvorili dobri. Da, ja sam u sinoć. Ima Mila. Da, imam. Ali ne, tebi je otvorio neko. Koji još imamo? Otvorio ti je neko 100%. Koji još imamo? Aj, na tvojom, na matke 04. Da, matke 04. E, tu imamo koliko? 8. Da, šta mi je skupio klinic? Tu nemaš nijednu leđi. Ne. Mogu ja? Ne. Ja sam kutim 8 od 10. On je iskusan. Ja mislim da nemam klan battle. Imaš, gleda sam ti. Ako bude ovde 9... Vidiš? Ne, neko mi je zvorio. Ko ima tvoja kao? Joj, a ti si imao 0 krunica. A da, 0 krunica. Nemamo ništa za to. Ima na MMG možda 3. I nijedna leđi ima. E, jeste MMG, koji smo tu u arenu? 4. MLG, sad 10 od 10, Lava Hound, Lagano Arena 9. Pa ja samo igram. Pa ja nemam taj akaunt. Pa da ćete. Ajde, to je free chest. Sve bužimo, znači. Ojoj, koja moć! U Barbarijan idemo, je, to je to. To je ta škola. Evo, sve bužimo, znači, svaku kartu. Nema to što pojede. A, za lao peć. Pa sve bužimo. Ono, baš svaku kartu. Da, okej. I pa ne živimo u šopu. Prince. Niši, to je bilo to za ovaj video. Vidimo se u sljedećem. Pozdrav!